Ako čovjek radi nešto od srca, od velike ljubavi koju ulaže, da kažem, u objekat svog rada, mislim da bi to mogao biti jedan od odskočnih platformi za veći nivo osmišljavanja. Sad, naravno, i to je nezahvalno, zato što jedan kriminalac može da voli to što radi, jedan diler može da voli da radi to što radi, jedan narkoman može da voli da radi to što radi. Dakle, kad kažem ljubav, prema onome što se radi, ne mislim na takav vid banalnosti, nego da je u pitanju neka veća vrednost. Za neke je to Hristos, za neke je možda moral, za neke je dobrota, za neke je možda da bude pisanje poezije, nekog romana. Za nekoga ko je izabrao manastirski način života, može da bude ljubav prema molitvi. Za nekoga ko voli da radi u humanitarnoj nekim organizacijama, može biti ljubav, dakle, prema nemoćnima i slabima. Ali, kao i svuda, jel, svuda ima nekog kukolja, zato i kažem, dovodi se s jedne strane, da kažem, i oni koji se formalno izjašnjavaju da žive smisleno, dela ih otkrivaju da li zaista žive po, dakle, tom jednom smislenom repertoaru ili je nešto drugo u pitanju. Izvinjavam se za dramsku pauzu. Tako da, mislim da bi tu negde moglo da bude to poentiranje, ljubav prema jednoj većoj vrednosti koju čovjek ulože, dakle, u taj jedan svoj rad, znači rad u smislu na jednoj samokorekciji, na nekim zdravim i lepim odnosima sa ljudima oko sebe. Naravno, uvijek postoje, dakle, neki ekstravagantni, ekscentrični ljudi, ali i ti ljudi ne moraju da značu da na prvu loptu, ako idu logikom subverzije, da sada nužno žive nekako obesmišljeno. Ima i takvih pisaca, setimo se Siorana i ostalih, i Mračni Kjerkegor i ostale, ali ne mora sada znači da kad se čitaju tako da je to bila neka fasciniranost zlom i beznadjem. Možda su u ponorima takvih upuštanja, u takve neambise, kontradikcije dolazile do onog nasušnog. Dakle, tu su negde, da kako da kažem, na temelju besmisla, što je opet paradoks, na temelju besmisla su tražili veći smisao, kao kada bi neko se išao, da kažem, upakao i pokušao tamo da traži Hrista. Naravno, to sad zvuči ovako malo netipično, izvan nekih stereotipa, ali ne znači da ne možemo sad, ako negde nešto nama deluje onako, kako da kažem, neodgovarajuće nekoj logici smisla koju mi držimo za logiku smisla, da je sad samim tim to i besmisleno. Dakle, mislim da se tu treba negde dobro, dobro zapitati. Eto, otprilike to ono što sam hteo da naglasim. Dakle, sve možda zavisi od čoveka do čoveka šta oni drže, dakle, za to neko smisleno načelo kojeg se pridržavaju. Međutim, naravno, i to već svi negde dobro primećujemo, je samo veliki znak pitanja koliko se bunimo u ime smisla, da primećujemo tu jednu inertnost ili indiferentnost, da se, dakle, u jednom tom jednom čamotnom kretanju kroz dani i noći ovoga sveta primećuje, dakle, to je jedno veliko odsustvo smisla. To se vidi među mladalačkim razgovorima kada se zatekne između sebe pa nemaju čemu da pričaju jer su se negde već i ispucali, jel, od koje čega. I da nedostaje neki veći nivo sadržaja koji bi mogli uzemno da razmene. Mislim da dobar razgovor uvek je potrebno da se čuje, dakle, ne samo jedna strana, nego i ona druga strana. Ako postoje, da kažem, autentičan razgovor, eto, možemo o tome neki drugi put da izdvojimo posebno vreme. Mada imam ja već u YouTube izlaganju o dijalogu i nedijalogu, samo treba malo pogledati šta ima, dakle, u arhivi na YouTube-u. Ko ne voli da gleda, može da čita, ima, dakle, i na blogu. Dakle, kao što kažem, primećuje se ta, dakle, jedna inertnost, nedostatak većeg smisla. Ako gledamo sad, recimo, političku scenu, na političkoj sceni, dakle, vidimo jednu čamotinju koja već skoro 30 godina nam pokazuje jedna ista lica koje samo menjaju možda eventualno stolice, kako kažem stolice, mislim na
poziciju vlasti, ali su i dalje tu u našim domovima, na ekranima, u državi koje nam kroje, što je stvarno vrhunac besmisla. A mi se tu recimo nigde nešto konkretno ne bunimo, jel? Osim što svako možda ostane negde nasamo sa sobom da pokuša sam da se osmisli tamo gde politički prostakluk i sektašluk nije još ugrozio, dakle, najintimnije sfere naše ljudskosti. Ako pred na crkvenoj sceni isto možemo diagnosticirati da postoji rizik. Znači, ja neću da idem tom logikom imenovanja ili ne znam ja već čega. Dokle da može svaki čovjek doći u rizik da ušuškanošću jednu sigurnost crkvene klime upravo tamo gde je, da kažem, najveće i najsvetije mesto smisla, zapravo osigura svoje neke privatne zablude, frustracije, psihoze, komplekse, strasti, a strasti ima mnogo, dakle, već smo govorili o tome. Tako da, i tu, to je, kažem, velika antinomija da na mestu svetog smisla neko živi totalno obesmišljeno, nekreativno, bez mogućnosti da svaki dan pokuša da sazna nešto novo, ili kao što teram i svoje đake, da uvijek radimo takav jedan eksperiment, makar jednom u polugodištu, da naprave eksperiment, da stvore neku novu misao koju niko pre njih nije rekao. Što je naravno izazovno, možda neće uspeti, ali je izazovno. Dakle, treba na tom nivou promišljati. Zato sam pomenuo posle političke i ovu crkvenu scenu da treba nekad osim copy-paste teologije ili nekog učaurenog, pobožnjačkog, običajnog života i razlog različitih getoa, pokušati da nekad dozvoliti da i Duh Sveti nešto novo u tebi kaže. To sam pisao i ranije i kažem, eto i sad. Takođe, ako govorimo logikom smisla, dakle, nekom je smisao da ima što više dece, i to je pohvalno, ali ne sme naravno da se, kako da kažem, zadrži samo na tome, nije sve samo u reprodukciji, nego da se i utiskuje određeni smisao, dakle, pored reprodukcije, da se i utiskuje smislo po liniju vaspitanja za decu. Dakle, uvek to nekako povlači jedno drugo. Šta još može biti? Pa u suštini, život je jedna neverovatna pozornica, mislim, kao na internetu, gde god klikneš neki određeni link, iskače ti milioni informacija i slika. Sve zavisi šta shvataš kao izazov svog života. I kad nađeš to što ti želiš, ja mislim da je to neko poentiranje i naravno da je to provereno i ispitom jedne veće vrednosti, a ne banalnosti, primitivnosti i interesa, da na tome treba raditi. Dakle, možda neko neće moći da ide onom logikom Evanđelja, kao što je Hristos premudro rekao da je carstvo nebesko kao zakopano blago zbog kojeg čovek ide da sve proda da bi kupio tu njivu gde se nalazi zakopano blago. To je veoma mudro rečeno za svakog onog koji je iskusio i pronašao Duha Svetog, jer se u odnosu na to iskustvo pokazuju relativnim i sva druga, da kažem, periferna iskustva. Ali tu komparaciju sam iskoristio da kažem da možda neće moći svako da krene tom logikom Hristovog, da odmah prepozna Boga u jednom životu koji je izabrao, ali ako je to zakopano blago, možda za njega neka ili nju neka druga veća vrednost zbog koje treba, kako da kažem, s jedne strane navodno žrtvovati u cilju zadobijanja tog većeg smisla, onda ne treba nikako upadati u neku logiku inertnosti, pasivnosti, pa sad onog popularno našem narodu sedeti skrštenih ruku i čekati da ti nešto padne s neba. Ne ide to tako. Mislim da mora da se pokaže inicijativa. Ja recimo kao mlad čovek, ajde malo da pričam o poređenjima, kao mlad čovek dosta sam postradao u smislu jer me jelo, proždiralo to što ja ne znam šta hoću, što nisam znao šta želim. Recimo, uvijek me privlačilo pisanje i uvijek me privlačio Bog, ali sam to, naravno ja sad pričam za moje iskustvo, nekom je to nešto drugo, gluma, muzika, nešto treće. Ali zanimljivo je da onog trenutka kad sam prelomio
to je bilo, kažem, pre nekih 20 godina, kad sam prelomio na tom nivou, to je bukvalno bilo kao jedna erupcija vulkana, duša je našla ono što je htela i u tom jednom ambijentu se osjećala kao što se recimo riba domaćinski osjeća, dakle, u vodi u kojoj pliva. Dakle, na to hoću da ukažem, dakle, da svako treba da nađe, dakle, taj jedan određeni smisao. E sad, jedno što ostaje, dakle, upitno do groba, jel, do smrti, jer svi ćemo umreti, nemojmo to nekako niti se plašiti, niti gurati u ćor sokak, treba svaki dan da mislimo ne o svojim planovima, nego i o svojoj smrti, makar jednom dnevno, veoma je otrežnjujuće, veoma je vaspitno. Dakle, ostaje samo upitno da li ćemo do groba, i čak i kad nađemo taj određeni smisao koji nas negde motiviše i rukovodi, da li ćemo, dakle, uspeti da u svemu tome nađemo i Boga, jer kao što istorija pokazuje velike umetnike u svakoj sferi, profesore, doktore i tako dalje, pisce, vidimo da ne mora da znači da ako su bili virtuozi, lupam sad recimo u sviranju određene muzičke kompozicije, da su sad nužno samim tim bili i verski nastrojeni. Naravno, pohvalno je ko uspeo da nađe sintezu, ali neko nije za svakoga isto mesto smisla, dakle, neko se, dakle, pronašao, neko je, i to možda bude paradoks, neko možda bude i rob svog talenta, da je talentovan u nečemu, ali da ne voli to što radi ili da ne može da možda nađe taj Boži odjek u onome čime se bavi. Dakle, naći mesto smisla mislim da je veoma hitno potrebno svakome čoveku, i vidim i mladim dušama, dakle, da nije dobro miriti se sa jednim postojećim stanjem ili ga proglašavati za neku univerzalnu trend, pravilo koje sad treba i drugi da primenjuju. Ali eto, ja sam ovako u nekoliko primjera pokušao samo eto da nagovestim, dakle, i da razlikujem smisao sa malim s i smisao sa velikim s. Dakle, da mogu da postoje uplivi i ne moraju, ali da je za jedno zdravu potragu osmišljavanja svog života sam čovjek odgovoran, dakle, da se pokrene. Šta je to što će biti, to, dakle, zavisi od svakog čoveka. Neko se muči u tome godinama da pronađe šta bi bio smisao njegovog života, a nekome je to, što se kaže, već nekako od detinjstva dato, da, kroz određeni instinkt, potencijal, dar od Boga, jel, ima i toga. Neko je darovan od Boga, ali ne prepoznaje da je to možda dar od Boga. Ali, kažem, uzvišenije je da onaj koji je pokušao da osmišljava svoj život u skladu sa voljom Božijom, da će imati možda veću korist samim tim što će u svemu tražiti smislenost koja se kreće ka Bogu. Tako da, recimo, može da uzme da gleda neki film, da čita neku neobaveznu literaturu, roman, nije bitno, da upozna, dakle, neke ljude koji uopšte nisu iz crkvenog ambijenta, pa da opet u svom tom jednom brzaku i saobraćaju se prijatno iznenadi, dakle, sa, kako da kažem, sa smislom koji mu se otkriva kroz sve te, ne znam sad da kažem, senzacije, ali iskustva koje mu se daju, pa recimo sad kroz knjigu, film, poznanstvo sa ljudima. Zato je bitno, dakle, osmišljavanje sa velikim s. Eto, toliko, dragi moji, neću da zadržavam više, jer verujem da se osmišljavate na neki svoj način. Hvala vam što ste odvojili vreme za ovu epizodu, a mi se, Bože zdravlja, gledamo u nekoj narednoj. Svako dobro i veliki pozdrav od mene.